sobstvenom vlasništvu. Kaži nam kad je, kako je došao kod tebe i opiši nam malo u kakvom se on stanju sad nalazi. Pa on je došao kod mene, brat Ante, on je tamo imao neke ove dečke neozbiljne što se tiče posla, pa su malo bili vika zapustili. Tako smo Ante dogovorili, ja sam ga kupio od Ante i tu dok je bio selo, stvarno ga je trenirao, ovo je bio upucan, sad je malo isto ispuštan, ne trenira se, ali ovo što se tiče iz njega za pobost, sutra mora pobost, kim god, najrađe bi volio tri na jednog da idu na njega, što se tiče žuje. Ovo je spreman za pobost i nije godno dana, malte ne pobo, ovoga, ovo je mora sutra pobost. Kako je on prihvatio ovo podneblje ovdje, ovaj teren? Puno je bolje prihvatio ovaj teren jer je ovaj, nije toliko mokro, a nema kamena. Dok je u Liskovici bilo dosta mokar terena i kamena ima dosta. Ovdje je njemu idealno što se tiče žujice. Ovdje se on oporavio vike. Mislim, on je zdrav, malo uvijek je malo noge zajebao, ali to je tako, taka genetika. I čači su mu zajebavale noge, pa je malo i njega. Pa dobro, u dosta dobrim odnosima sam sa komšijama, sa svem ovoga, korektno je, nisi, ja sam korektan šta god treba učiniti, napraviti pomoć, tu smo da moramo, ovaj, suživot mora biti i tako idemo dalje i dobro. Šta ja znam Čigoja za žuju, ne znam šta bi za žuju rekao, osvojio je dosta razbadanja, bol, gubio, pobjeđivo, ne znam šta da kažem. Uvijek može dobro pobost. I za njega je teško protivnika naći sad. Dosta raje. Što neće da pusti na njega, ja ne znam. A... Pa žuja je isto miran bik i za grad, zgodan i za hran, sve dobro što se tiče bika. Ovoga, sad trenutno nije baš spreman, ispuštan su malo s kilama i on i kobra da malo se očiste od žita, ali u slučaju da se dogodi neka borba, vrlo lako se spremi i dođe u formu taj čas. A što se tiče potencijalnih protivnika, ne izbjegavam nikoga, bolje se tiče žuje baš, mora s kim god oće pobost i kad god oće. Nebitno koji je protivnik, da li težak, da li lagan, da li ovaj, rogat, da li je nerogat, kakav god ima protivnik, žuja je za pobost. Njemu je onaj agresor stari Čača, malo nije on fotogeničan, ovo mu je glavurda velika, ali doći to malo, smanjit će se tijelo kad naraste, on je mlad, on je napunio u drugom mjesecu 3 godine tek, znači volio je 3,5 godine, a ima već sad tonu. Ovoga. Pa vidit ćemo, nek se proba, ako valja, valja, ako ne valja, iće dalje i šta da mu ja radim, a za sad je neloš. Po tvojim zapažanjima imali očevih karakteristika? A ima, što je jedna najveća karakteristika, mu je nogom gađa u čelo čim iza njega staneš. To je očećem ostalo, znaš, jer sad iza njega sam ga malo poplaš, odmah noga ide. Tako i ćećemo. A što tiče bik se na oče bosti, dobar je sad bik. Samo mlado je to, nemaš ti njemu ništa znati. Bik još june, nema 2,5 godine, nema ni 2,5, kupljeno od Šahmana Mehe i njegovog oca ovoga, Muniba Šahmana, oni govore da je on od Golubove čeri, od Antno Goluba od čeri, sin on. Ovoga. Bik je fin, bik se hoće dobro pobost, hoće dobro udar, bio je cijelo vrijeme u govedima, sad je tek utrano u štalu. A još je i mlado to, Bičić pokazuje dobre karakteristike sad, vidit ćemo šta će biti. Ovdje tamo još u onoj drugoj štali imam jedno prazno mjesto, tu će doći jedan od omića ako Bog da, ako za koji dan je na dogovoru. Čigo ja snimim malo ovog junčića, ovoga uši ove. Tamo ja mislim njegova oba od Ljuba Nacnog jedna. Neće se moj Jara Nacona ljut, nije to, znaš, ja znam koga smim zajebava, znaš, ima ovi koji se ljute pa ne smiješ svakoga, znaš, ali ja znam koga smim.
ja sam ga kupio od Kumana, od Josipa Ribrića Kumana, on je ovaj potomak od odrastao je u govedima kod Nevena Hrstića. Njemu je Zekonja, onaj stari od mamuta što je bio, što je ga Neven kupio, poslije njemu je čača, a od tela ga krava Eringer. I Neven govori da sve bik ima što dugo on u jatu nije imao boljega junčića od njega. E sad mene samo muče, malo me provozivaju ovi da sam kupio hitkinu kategoriju, ali vidit ćemo, ja računam da će on izaći iz hitkine kategorije. Sada ako i ostane, jebi ga, i te treba kategorije. Ali treba, znaš koliko manje jede nego Žujica? Dva njega možeš raniti dok Žujicu jedu, ga znaš. Izgrađenu štalu. Izvođač radova je bio Franjo Tubić. Što kazati, koja su tvoja zapažanja što se tiče kvaliteta radova? Čigo, samo vrhunski majstori mogu ovako nešto napraviti. Ivanov stari je ovo napravio baš u stilu vrhunskog majstora i sve na svom mjestu i kako treba.